Ok, ljudi, prvi put smo dovolili. Ti znaš da jedino u Srbiji, te, kad upišeš autoškolu, pitaju jesi ti nekad već vozio? Šta, tebe su pitali jesi nekad? A gde ćeš ti? Pa idem, vozim. Šta radiš na pumpi ti, glupa, pa, ne razumem. Tražim rock sok, ovde ga nema, ajde, nema veze. Aj, zaustavi auto. Ne, vidi sad kako ja vozim. Čekaj, sad ćemo ovde da skrenemo. Ljudi, ja se trezim sad, pazi. Ne. Gde ovde ovaj? Sad skrećemo ovde. Ne, ja ne znam da li zna gde ide. Druga prometna ulica. Dobro. Evo ga. I sad ovde već možemo malo da se opustimo. Ja bih ti rekao da je okej, super, voziš sve sjajno, sutra idi polaži, ali nemoj više moj auto dovoziš, je li okej? Što? Šta fali? Nemoj više, molim te, ja vozim odlično, vidi, gle. Ljudi, ja ne mogu da verujem da ovo vidim. Evo vidi, mogu čak i rupe da izbegavam, vidi ovo, gle. Jesi se ikad vozio udobnije? Jako se pomera, ljudi, nije mi dobro. Ja ne mogu da gledam, znači, ajde samo se zaustavi, please, i to je to. Ne mogu sad da se zaustavim, razumeš, imam auto i... Kamion, pazi, gle koliko kamiončine, si normalan. Pazi. Ok, skreni od levo i stani. Evo, tu ćemo da skrenemo. Skreniš i da staniš. Tu ćemo, evo, dajemo migavac. Vidi, sve sam dobro uradio. Evo, i tu sam sad skrenuo. Znao sam, ti stani iza ovog tu kamiona. Sad ćemo da se uparkiramo iza tog kamiona. Ne da stanemo. Ok, stani. Propis. Zakoči. Jesi preživeo? Preživeo sam. Ajde, idi kući i sutra mi javi, jesi položio. Javljam. Ovde, ovaj auto više nećeš voziti, jel ti jasno? Dobro. Ljudi, preživjela sam nekako. Ajde, izađi da kažem nešto kameri. Sutra ako položi, dobija auto. Pogledaj ga, on je otišao negde. Jedva čekam da saznam šta će sutra se desi, ljudi. Jedva čekam. Valjda nije lud da padne opet. On sad ide kući, a nije ni svestan šta ga čeka. Ja ću sigurno položiti, znači to je ono 100%, ali želim da njemu razlupam auto. Ostanite do kraja videa da vidite kako će to, znači bukvalno ima se zaletim u zid. Ja sam čuo da ako to uradiš u ovom autu, on je bezbedan i neće ti se ništa desiti, tako da idemo to da testiramo. Danas je dan kad ću da uništim Dexov auto.